Prema prognozi meteorologa, u utorak će biti pretežno sunčano i toplo, a u sredu malo i umereno oblačno vreme. U četvrtak jače na oblačenje koje će prvo zahvatiti severne krajeve uslovljavaće slabu kišu. U petak i subotu prepodne oblačno, hladnije, mestimično s padavinama, u nižim predelima mešovite padavine, kiša i snijeg, na planinama snijeg i manje povećanje visine snežnog pokrivača. Zatim do kraja perioda suvo. Usled očekivane biometeorološke situacije opre se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom, kao i onima koje pate od bolesti nervnog sistema. Kod meteoropata se očekuju reumatski bolovi, nervoza i glavobolja. Meteorolog Nedeljko Todorović kaže da smo završili sa glavnim delom zime i dodaje da nas u narednom periodu očekuje uglavnom suvo vreme. Do kraja februara očekuje nas predprolećno vreme. U većini dana biće suvo. Kiše i manje zahlađenje su moguće između 21. i 23. februara i oko 27. i 28. februara. Glavni deo zime smo završili, naglasio je Todorović. Kako kaže, do otprilike 10. marta vreme će biti slično kao u februaru. Neće biti visokih temperatura, do 20. Uglavnom će ići do 15 stepeni. Moguća je neka kiša početkom marta, istakao je meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Prošle godine je oko 20. marta palo dosta snijega. Previše je riskantno, kaže Todorović, da sada kažemo da će se tako nešto desiti i ove godine. Ovako su se potvrdile i prognoze narodnih meteorologa, medveda Miše u Beogradskom zoološkom vrtu i medenog na Paliću. Na Sretenje, kada se sreću zima i leto, ovi medvedi izašli su iz zimskog brloga i nisu vidjeli svoju senku. Tako su, na neki način, poručili da je proleće stiglo.